Ekonomsko-trgovinska škola u Kosovskoj Mitrovici predstavlja savremenu i veoma uspešnu školu. Ova moderno opremljena škola sa najsavremenijim nastavnim sredstvima posjeduje odlične uslove za kvalitetno izvođenje nastave na svakom od pet smerova. 2019. godine Ekonomsko-trgovinsku školu je upotpunio i novi smer koji je trenutno jedini na Kosovu i Metohiji, a to je smer kulinarstva. Što se tiče srednje ekonomske škole, pre tri godine je na inicijativu uprave škole osnovan kuvarski smer, što će reći da sada mi već imamo tri generacije, to je trogodišnje obrazovanje i mogu vam reći da je interesovanje za smer kuvara jako veliko. Mi sad imamo đake koji su druga godina, uglavnom školovanje se zasniva na tome da u prvoj godini, po planu i programu Ministarstva prosvete Republike Srbije, podrazumeva većinom teoretsko obrazovanje, gde se sastoji iz dve blok nastave, što podrazumeva praktični prikaz tog teoretskog znanja. I već u drugoj godini se sastoji samo iz vežbi dvodnevnih i trećeg dana praktične nastave, gde se te vežbe pretvaraju u taj praktični rad. Već na drugoj godini mogu reći da naši učenici već stiču jedno osnovno znanje, malo unapređeno, i da mogu već da školskim programom učestvuju i u praktičnom radu, odlaze u privredu, naravno u zavisnosti s kim škola ima potpisane ugovore, i tu ostvaruju praktično znanje, ono što se kaže, u vatri. Znači, tada vide oni kako ide kontinuirani rad, šta su pripremni radovi i sve ono što smo do tada učili, oni tada to vide uživo. Već u trećoj godini, naravno, uče se malo komplikovanija jela iz predmeta kuvarstva, gde oni rade internacionalnu kuhinju, spremaju malo kompleksnija jela i tako dalje. Posle trećoj godine oni su već, što se kaže, stručno osposobljeni da se bave ovom aktivnošću ili delatnošću, tako da kažem. Profesor naglašava da ovaj smer poprilično utiče na poboljšanje kvaliteta proizvoda i usluga. Kako kaže, hronični je bio nedostatak ugostiteljskog kadra na severu, pa je svakako jedna blistava budućnost pred ovom decom. Ova škola posjeduje i svoju kuhinju, opremljenu po najnovijim standardima, gde učenici mogu da steknu praktično znanje i posle trogodišnjeg školovanja budu osposobljeni za rad u restoranima širom sveta. Uz pomoć lokalne samouprave i u zadnje vreme Kancelarije za Kosovo i Metohiju mi smo uspeli da tehnički, tehnološki opremimo kabinet za jedan kontinuirani nesmetan rad, pogotovo za đake i pogotovo za te kompleksne kuhinje. Kao što možete da vidite, imamo kompletan asortiman opreme od osnovnih sestava, naravno i sitog inventara. Mogu vam reći da i sami đaci uživaju u pripremi, da to kod njih nešto sa lakoćom ide. Znate, alat je osnova svakog posla. Tako da i u ovoj profesiji je to. Kuvar je izuzetno traženo zanimanje, a učenici ovog smera izlaze kao svršeni profesionalni kuvari koji su potrebno iskustvo stekli u školskoj kuhinji. Stručni profesori tokom tri godine uče kako da spreme svaku vrstu hladnih i toplih obroka, a posebna pažnja se obraća na sastojke, njihov odabir, poručbinu i preuzimanje. Određenom podelom osnovne opreme, tako da smo koncipirali hladnu kuhinju, odnosno crno posuđe redom, hladnu kuhinju, skladišni prostor i toplu kuhinju, što nama daje, znate kako, kuhinja je mnogo nezgodna za rad, radi se sa malo opasnim materijama kao što je vrelo ulje, voda, noževi i tako dalje. I onda smo to koncipirali tako da se ti putevi ne ukrštaju. Oni uglavnom jedan deo vežbe i jedan deo praktično rada obavljaju u školi u kabinetu, jer smo mi tehnički-tehnološki opremljeni za to. Međutim, radi njihove bolje edukacije, pravilo je da se u drugoj godini potpisuju ugovori sa zvaničnim i autorizovanim firmama, gde oni idu na praksu. Mogu da kažem da imamo jednu dobru saradnju što se tiče studentskog centra, medicinske škole, njihove menze, gde se uči, recimo, konkretno masovna ishrana, znači pripremanje hrane za veliki broj ljudi. Pa onda imamo, recimo, sa određenim restoranima ugovore gde se uče malo delikatnije i kompleksnija jela i gde kuvari stiču znanje što se tiče pripremnih radova koji su jako bitni i možda najbitniji, pa onda pripreme hrane, serviranja i celog, kako bi reklo, kruga tog jednog njihovog, recimo, jedne njihove aktivnosti. U razgovoru sa učenicima ovog smera videli smo zadovoljstvo i sreću koje su iskazali jer im je pružena mogućnost da u svom gradu imaju i pohađaju jedan od najtraženijih zanata u svetu.
a mnogi od njih bi nakon završetka ove trogodišnje škole želili da rade u prestižnim restoranima širom sveta. Ova vredna deca ne uče i rade samo zbog ocena, već zato što vole ovo zanimanje, a tada, kako kažu, nije teško. Ukoliko ste ljubitelj kuvanja, Ekonomsko-trgovinska škola u Kosovskoj Mitrovici pruža vam mogućnost da steknete profesionalno i stručno znanje.